parkiram, bude u kolima. Čekaj, ali idemo mi na Oktoberfest ove godine? Otko znam da li idem na Oktoberfest, moram šta će mi kaži na fakultetu do oktobra, moram da ga završim. Šta ti je? Ništa. Kažu, pazi, meni je kraj oktobarskog roka 30. septembra. Pa kako to? Ne znam, tako mi kažu. Ništa mi nije jasno. Ali možemo da idemo na Oktoberfest s obzirom da je ovo kraj u septembru. Pa ne može, on je u septembru. Oktoberfest je u septembru. Da. A mi smo ismijavali Željka Saradžića kada peva u oktobru, bit će u novembru. A čovek je sve predosjetio. On je predosjetio da mi idemo u propast. Sad je to, meni ništa nije jasno. Meni nije jasno koji je dan, koja je godina, koji je mesec. Ništa. Ali danas je petak, tako da je tvoj dan da kuvaš, tako da idemo kući sad. A pa ako je, može septembar u oktobru, oktobar u septembru, meni danas ponedeljak. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.